Ćao svima, dobrodošli u Testostiran, ja sam Ivan, evo stigli smo na Crnogorsko primorje, iz Beograda do Crnogorskog primorja, tačnije do Perasta, nam je bilo potrebno nekih 15-16 sati, što je preterano za razdaljinu od 650 km. Sada smo smešteni u jednoj prelepoj vili, imat ćete priliku da vidite kasnije kako ona izgleda, a sada hajde da vidimo kako nam izgledao prethodni dan, to jest prethodna 24 časa. Jedna stvar, to je mali detalj, pa da put može da krene. Šta misliš za ovo ovde, ovako, a? Može tu. Deluje, dobro. Idemo, gde idemo? Montenegro. Sva sreća, ostaje se 3 dana. Inače, bilo bi gusto. Oko 6 sati smo krenuli iz BG-a za Crnogorsko primorje, tačnije za Boku. Imamo po Google-u nekde oko 550 km do tamo, 9,5 sati vožnje. Sada smo na novom autoputu Ljig-Preljina na nekih 90 km od Beograda. Šta su radili? Oni su tamo... Pogledajte, zaista! Oduzimanje dozvole! Ali o njemu je oprošteno, pošto on vozi M3, tako da, idemo dalje. Ne znam da li je ovo M3, a? Naj, ne verujem, to je sigurno... 320D. Čekaj da vidimo ovaj naš... Šta radi ovaj čovječ? ...jaki dizel. Kada prilazite Zlatiboru, čuvajte se fake M3-ki. Ili ovo neka Alpina kao nešto, style nešto. Ne zna onda mi vozimo, bre, hej, karavana. Mala prava, čistokrvna zlatiborska buvica. Bulo, mala buvica, buvica. Buvica mala. Neka si ti njega pomazio. To je buvica mala. Koliza se sprema za Živadinović Driving Experience. Recite, Živadinović, bre, Jovanović. Ne, za Ivan Živadinović Driving Experience. Recite mi, da li ste uzbuđeni za ovu vožnju i krivine ove koje nam predstoje? Ja sam, ali nemam ključ. Nemate ključ? Pa... 700 eura košta, ako niste znali, 2 sata i... Evo, nemam ništa sitno. Jel vidiš gde? Pa iznad Zlatarskog jezera. Pa normalno. Preći ćemo granicu na drugom graničnom prelazu Jabuka, kako bi bili bliži lokalitetu koji hoćemo da snimimo, a to je most na Đurđevića Tari, koji se nalazi na potezu od Prijepolja prema Pjavljama. Kako je lepo vreme,
bilo do malo pre. I evo vidite sad šta se namrčilo, što bi rekli Crnogorci. A tamo nas očekuje most na Đorđevića Tari, tako da vidjet ćemo šta će se desiti, niko ne zna to. I most na Đorđevića Tari. Lako. O, gledaj dole. Gledaj dole, čovječ. Evo zašto smo, zbog ovog pogleda, prelazimo preko opština Žabljak, evo malo turisti. Gde bi ti, mi tu mogli, možemo desno tu. Vidiš, ovo je sve za, za rafting i to. Pogledaj dole kako je. Ja baš. Ja baš kidem, baš kidem. Ja odam daš besplatno. Sad malo i o vozilu sa kojim smo krenuli do Crne Gore, to jest do Primorja. Videli ste verovatno u nekim od kadrova, mogli ste da primetite da je u pitanju najnovija Astra K u karavan verziji sa 1600 kubika turbodizelskim motorom 110 konjskih snaga. I evo malo ono prvi automobil koji se ima duže na testu, znači ono da baš možemo da vidimo kakva je udobnost, kakva je preglednost, šta su ovako dobre, šta loše strane. Prvo, najbolje, to smo pričali i u testu standardne Astra K, da je sedenje, pozicija sedenja, upravljivost volana, evo čak i kada se vozimo ovako po serpentinama ovim, kakav je odziv samog volana i gasa za samo 110 konjskih snaga. Nas je četvoro u autu, gepek je pun, automobil troši evo nekih prosečnih 5,4 litre. Uzeli smo ga, evo sada je tačno 2000 km, automobil je skroz nov, mi smo ga uzeli sa nekih 1500 pređenih kilometara. 5,4 prosečna potrošnja za, kažem opet, pun auto i za svako jake uslove na putu, znači od ovakvih i pod klimom, da, stalno, pošto je temperatura spojna bila negde oko 30 stepeni, sada je nešto hladnije pošto je padala kiša, ali autić je preudoban, odličan, i evo ja i Nikola komentarišemo šta će čoveku nešto više od ovako golf klase automobila, posebno kažem kad je karavan verzija, onda ima stvarno prostora, prostora na pretek, da. Odličan, odličan autić. A stigli smo u Podgorica. Posle 12 sati vožnje, u 6 ujutro smo krenuli iz Beograda. Evo sada je 6 popodne. Stigli smo u Podgoricu, krajnji cilj je Perast, tako? Tako je. Znači do tamo nam treba nekih još pa koliko? Pa oko 2 sata. Do 2 sata vožnje. Hoćemo da svratimo do Budve. Do Budve svraćemo malo, da napravimo pauzu. Evo ja sam izašao sad ovdje u Podgoricu malo da se proteknem van auta, ali staćemo svi da u Budvu malo da odmorimo. Meine Yacht. Meine Yacht.
Evo ga, centar Perasta. Op, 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 op. Opa, deca beže. A vide Astricu od 110 konja i nema, to ih plaši. E, ja bih rekao da je to ovde. E, sada smo stigli, evo, konačno na odredištu.